Hai, Brăsa. Ia, bă, tu. Zola, dođi nešto da ti kažem. Miljana i ja. Evo, tu ćemo. Evo, Marko Marković je rekao da... Kaže Marko da si mu nudila palačinke. Pre 3-4 dana. Ma, sam je uzimao palačinke. Kaže da ne pričam da mi je nudila palačinke Mazara pre 3-4 dana. Sam je uzimao svi... Sam, izvinjam je. Nije žal. Otkud to da mi nisi... Otkud to da mi nisi rekla? Sam, pa prosi. Sam, ja je bez... Sam, ja je bez... Koji si ti lažo? Da ti ruke dam, ako dam, ja i te više ne puštam. Čut, da budi je. Kad podigneš ispriti do pence. Do pence je lepo, može da se vidi. Dođi do pence, moja. Skinuti se sjajno. On će da je ošamari na kraju. Sad smo podgrejali malo, tamo ne bilo zatišje. Kažemo Aleksandra, Anita, palačinku pre 3-4 dana Marku. A nije, kvarni ste, kvarni ste. Posle kad Alex tebe počne da tovare ovde, ti se buniš, bro. Ima. Ona se buni s razlogom zato što ima momka dugo. Naravno. Ale, šljubim se. Biće da je deki na kraju sve u pravu. To loži, Aleksandra. Jedan i dvajest, znači trajali su reklame, brat, brat, početak da se ne bilaš ko ćete roditi, koje si vene, koje sam ću konzirati. Čekaj, podigni mi ovo. Ko je? Ajmo zvuk. Unihop me nervira. Jesi podigla? Da.